Evo nas ponovo u studiju, u nastavku pričamo o dodeli nagrada sportska ličnost godine pre svega, a onda i sportski novinar godine našeg grada, grada Niša. Tim povodom moji gosti sportski novinar ove 2021. godine, moja koleginica Kristina Krstić. Kristina, dobar dan, dobro bi došla. Dobar dan, hvala na pozivu. I predsednik sekcije sportskih novinara Niša, Dušan Jocić, Dule, dobro mi došao i ti, dobar dan. Bolje te našao, dobar dan tebi i svim gledalcima. Evo, ja sam se jako obradovala juče da ti kažem, Kristina, kada sam čula da si dobila nagradu sportskog novinara godine, s obzirom na to da zaista ti si druga žena, je li tako? Tako druga je. Dama koja je dobila ovu nagradu, do duše mi nemamo nešto mnogo baš žena sportskih novinara, ali onako, lepa, lepo jedno priznanje, ili da? Jeste, lepo priznanje, pre svega zato što dolazi od kolega i mnogo je lepo osjećaj kada možete da budete samo prvi među jednakima. Mi smo svi jednaki, svi smo podjednako dobri, tako da znači priznanje. Da, ja sam druga žena, koleginica Ljubica Jocić, mislim da je 2011. godine ili 10. dobila ovo priznanje. Velika čast, ali odgovornost da u budućnosti nastavim da radim istim tempom, a da to bude, ja se nadam, još bolje. Pa ja sam ubeđena u to da će to tako da bude. Dula, žiri dona ovu odluku ili bila teška odluka? Ova odluka nije bila teška. Inače, o ostalim nagradama odlučuje jedinstveni žiri koji, osim sportskih novinara, članova sekcije, čine i svi dosadašnji dobitnici priznanja sportista godine, dakle niški sportski asovi i legenda niškog sporta, a konkretno najbolje među sobom biraju samo kolegi. Ove godine je jedini predlog bio da to bude Kristina i tako da smo aklamacijom nikakvu tu, mi izbegamo da to bude i nadglasavanje. To inače tako bude, jel da? I iskristalisalo, ono je, da kažem, nekom snagom svoje harizme, pre svega pokrenula tu emisiju koja je nekad postojala na niškoj televiziji, Telesport Plus, i eto ona negde, ja sam to jutro sam gostovao na niškoj televiziji baš, pa sam rekao negde mi je ona paradigma trenutno situacije uopšte u niškom novinarstvu i sportskom novinarstvu, sve manje aktivnih kolega, sve su teži uslovi rada, i ona je negde i bez možda i logističke podrške svoje redakcije uspela da eto se izbori za neki prostor na toj televiziji, tako da eto, ja bih volio da i ovom putem čestitam, da joj poželim da je ona bude podstrek za još bolji rad, jer ono najbolje ona tek treba da da u budućnosti, tako da, eto. Da, s obzirom na to da jeste mlada, mada 10 godina, je li tako? 10 godina, tako, ove godine. Kristina, kako se baviš, je li teško u muškom nekakvom svetu izboriti se za prostor i za reči i za sve? Ja moram da kažem, ja kad mi trebaju sportske informacije, ja zovem tebe i Ljubicu. Inače, svaka čast svim mojim kolegama, ali kad mi nešto treba, zovem vas. Ja nekako ne pravim tu razliku ženski, muški posao ili bilo šta. Pa ja sam se nekad bavila tim sportom koji nije tipičan baš za žene, tako da sam ja... Futbol, jel? Tako je, futbolom, tako da sam ja već tu napravila neku granicu i onda nema tu nekih nedoumica. Ja, kao što sam rekla, svi radimo, svi se borimo i svakom je drago kada vidi rezultate svog rada. Što se toga tiče, podrška redakcije naravno da postoje, ali kao što je Dule rekao, situacija u samom sportu nije baš najsjajnija u Nišu. Pitanje je kakva će biti u budućnosti. Velika podrška stigla je i od druge redakcije Sport Juga i od Niške televizije, uz podršku te dve redakcije, uz podršku mojih kolega. Eto, uspela sam da ove godine dobijem to priznanje i zaista mi je drago. Telesport Plus dugo nije emitovan. Ja sam imala želje od kada sam se vratila da radim, da pored informative, pošto radim u informativnoj redakciji, imam i određene druge emisije koje radim, međutim, sport nije bio jedna od tih emisija, nažalost. Ja sam uložila veliku snagu i napor da i te niške rezultate koji možemo da kažemo da su u prošloj sezoni i bili dobri, Dule to zna, da ih prikažemo na najbolji mogući način, zato što su to rezultati koji su zaslužni pažnje. Sad, kako će to biti u budućnosti, to je pitanje. Jeste, ja moram da kažem, nije lako baviti se informativom, to je jedan posao koji melje, i ja sam jedna od onih koleginica tvojih koji sam ti rekla nemoj sport samo, nemoj sport, ali tako? Jeste, tako bilo. Ali je dobro što si bila uporna i što si, eto, i sportsko novinarstvo nisi ostavila bez obzira što jeste dnevna informativa nešto što melje novinare, ili da? Pa ja sam krenula da se bavim sportskim novinarstvom, informativa je došla nešto kasnije, 2017. godine,
godine kada sam radila upravo ovde na televiziji Zona Plus. Onda sam samo na Niškoj televiziji nastavila da radim informativu, predodala sam sport i evo, ispostavila se kao pun pogodak. Jeste, fantastično. Dule, sportski novinar godine je samo jedno od priznanja koje sekcija sportskih novinara grada Niša pred kraj godine nekako dodeljuje. Inače, još mnogo je tu nagrada, sportska ličnost godine pre svega. Pa pre svega izbor sportiste godine Niša. Dakle, sportiste godine Niša. Ja bih to malo da raščlanimo i možda i gledalcima i vidio sam i neke ove komentare na društvenim mrežama da ljudima možda nije baš najjasnije šta ovo je 43. izbor sportiste godine Niša, dakle pre svega biramo najboljeg sportistu našeg grada, to su u konkurenciji su sportisti koji su trenutno aktivni ili u ovoj godini kalendarskoj bili aktivni u niškim sportskim klubovima, tako je. Zatim najboljeg mladog sportistu Niša i najuspešniji sportski kolektiv Niša. Žiri se sastavu pre dve večeri, onaj u sastavu u kome sam rekao, obavio glasanje, rezultati su konvertirani i njih ćemo po tradiciji objaviti na samom proglašenju. Uz to postoje neke specijalna priznanja, jedno od njih je sportska ličnost godine Niša koja se dodeljuje značajnim ličnostima bez obzira da li su to igrači, treneri ili funkcioneri koji svojom aktivnošću, a povezani su na neki način sa našim gradom, koji svojom aktivnošću doprinose povećanju u podizanju ugleda Niša. Nema boljeg osobe koja je upravo to uradila ove godine od selektora fudbalske reprezentacije Dragana Stojkovića Pixija, koji je jedan, sad ne pričam šta sve, da kažem jednu renesansu u srpski reprezentativni fudbal. Plasirali smo se direktno na svetsko prvenstvo u Kataru ispred jedne Portugalije, onakvom pobedom epskom pre mesec dana u Lisabonu. I tako da je to žiri apsolutno bez ikakve dileme proglasio, a i on je zaboravljen Niš, mene je oduševio pre neki dan kada je kazao da zapravo živi za to da Niš dobije jedan reprezentativan stadion, je li tako? Tako i njemu je jako, mi smo danas bili u kontaktu i njemu je jako drago zbog nagrade i on jedva čeka da dođe da primi. Da, naravno, doći će. Tako da imali smo jedno vanserijsko ostvarenje Save Ranđelovića, vaterpolo reprezentativca, koji je uradio nešto što niko pre njega nije, a da je potekao Nišu, osvojio drugo olimpijsko zlato i mi smo ustanovili jednu novu nagradu, pošto on ne potpada pod ovaj koji već imamo, sportski Grand Prix Niša koji će prvi put biti dodeljen i on je takođe veoma srećen i zadovoljen zbog toga i njega očekujemo 22. Ono što mi je jako bitno da kažem, to je da zbog aktuelne situacije epidemiološke neće ove godine biti onako uobičajenog sportskog bala kakav su naši ljubitelji sporta i niška javnost navikli da vide u smislu masovnosti gostiju, ali verujem da glamur neće izostati i da ćemo imati jako, jako zanimljive, već imamo potvrdu nekoliko izuzetno značajnih još gostiju iz sveta vrhunskog srpskog sporta. Neka ostane tajna ko su to, ali zaista najekskluzivniji mogući gosti. I, pa, znate kako je vreme, samo nek bude zdravlje da oni dođu, pa ćemo, vaši gledaći to već po tradiciji moći da vide u kompletnom snimku. Tako da ćemo sve to odraditi uz jedan svečani koktel, u strogo kontrolisani broj zvanica, ali ipak dovoljno glamurozno i svečano, 22. decembra u hotelu New City. Tako da, eto, to je... To su neke najbitnije informacije vezane. I sad ja mogu da pitam i za sportsku ličnost, i za najboljeg mladog sportista, i za Irgiju, i reći ćeš mi to je tajna, ne može da se čuje do tada, je li tako? Da, sportiste godine... Dobro, ali ono što sad mene interesuje, je bilo teško da se izabere najbolji sportista, mladi sportista, s obzirom na to u kom je situaciji bio niški sport? Tako je, dobro pitanje. Da, nikad teži zadatak, definitivno, a tek će biti težak sledeći godin, s obzirom da vidimo da najave, ne najave, nego malte ne, već izbacavanje još loši budžet za sport. Da, niški sport je doživio veliku kataklizmu ove kalendarske godine, pre svega u ovoj aktualnoj takmičarskoj sezoni, zbog dobro poznatih okolnosti i razloga o kojima smo, ja bar mnogo puta govorio, nema potrebe sada da se ponavljam. I da, žiri se našao pred možda nikad težim zadatkom, nikad težim izazovom u tom nekom smislu. I opet kažem, mislim da će biti još gore sledeće godine. Mislim da to nije na nivou jednog grada kakav je Niš, drugi, treći po veličini u Srbiji sa takvim sportskom tradicijom, reputacijom. Posebno ljudi koji su to dobijali do sada i koji znaju šta su pravi rezultati, ali ne bih potcenio one koji su i u ovakvim okolnostima ostvarili. Bilo je tu
izdvojili su u svim kategorijama neki rezultati, oni su i praktično bodovani i oni će biti i nagrađeni. Tako da ti ljudi su apsolutno zaslužili ta priznanja, ali da je alarmantno, da je loše i da je sramota, da, jeste. Kristina, u dobrom ćeš društvu da budeš 22. koliko ja ovako razumem sada. Dušana, iz ovoga što je hteo da mi kaže ili smeo da mi kaže, Savo Ranđelović, Fiksi... Svaki godin je dobro društvo. Ili da, i uvek prelepo izgledate. Ne znam sada da li će biti one toalete fantastične, gde ste svi prelepi zaista. Pa Kristina mora sada. Da, ona mora, dobro. Ja ću da ispoštujem taj dres kod, ja se nadam. Uvek je dobro društvo i Dule zna kako je to bilo ranijih godina i ja sam često znala da istaknem da se desi kada se najavi sportski bal, da ljudi koji nemaju veze sa sportom pozovu i kažu kako možemo da dođemo tamo. To je postao brend grada. Ljudi žele da jednostavno dođu i da vide kakav je taj sportski bal. Kažem, nije ovo prvi put da će tu biti neke značajne ličnosti sveta sporta ranijih godina. Uvek budu, nekako uvek ispoštuju. 2019. godine su tu bili Janko Tipsarević, Boba Nikić, Boba Kovač, Savo Ranđelović, naravno i kada je dobio nagradu, Stefan Jović, da ne zaboravimo nekoga, ali kažem, Ivan Miljković, naš Nišlija, uvek je to jedno dobro odabrano društvo koje okupi ljude za koje ja volim da kažem da žive za sport, jer sportom može da se bavi samo onaj ko pre svega mnogo voli sport i to je jedan posao, ne znam, morate mnogo da volite sportsko novinarstvo da bi se bavili njim u ovom trenutku. Pa za tebe sam svedok da to jeste zaista, tako i Dušana isto znam mnogo dugo, tako da znam koliko ste u sportu i koliko dajete sebe zapravo svemu tome, s obzirom na to da živimo i u gradu i u zemlji, tako i kako jesu i da se zapravo novinarstvo inače ne ceni baš koliko bi trebalo, a posebno te neke grane koje su sa strane. Kristina, šta su ti kazali kada si nagradu prvo tvoju redakciju, a onda i inače ovako. Pa iskreno, ja sam bila iznenađena. Naravno, prve čestitke stigle su od kolega. Čestitali su svi iz redakcije i oni su oduševljeni. I ja kažem, i oni su dali veliku podršku ljudi koji rade sa mnom, da ih ne izdvajam, jer znaju koliko volim sport. Ja sam se pre svega bavila prvo sportom kada sam radila na Niškoj televiziji. Bila sam u sportskoj redakciji i oni znaju koliko meni znači to priznanje. Svi su, eto, čestitali i meni je drago. Nekako još uvijek ne mogu da verujem i bila sam iskreno iznenađena, ali eto, jedna pozitivna stvar za kraj godine, to priznanje i ja se nadam da ćemo već od naredne godine moći da se vidimo u onom svetlu kako je to bilo do sada, da ćemo moći da skupimo veliki broj klubova i da će možda tamo neka 22. treća možda biti bolja za niški sport. Pa dobro, da se nadamo, a? Pa, jedino nam nada i ostaje. Pa, dobro. Dule sport u 2021. inače je nekako bio komplikovan, jel da? Prvo je bilo bez gledalca, pa onda gledalci, pa onda razočaranje je bilo. Pričam ne samo o niškom sportu, pričam inače o sportu, ali bili su i neki uspesi koji su... Futbol nas iznenadio nekako, čini mi se, najviše u ovoj godini. Pa na nivou Srbije ovo je bila jedna od najuspešnijih godina. Ili jeste, ja kako sam nekako smislila da nije to baš tako. Još jedna od kontradiktornosti, dakle, na olimpijskim igrama u Tokiju srpski sportisti su stvarili do sada istorijski rezultat, 9 medalja, to nikad nismo imali. Zatim imate najboljeg tenisera sveta, imate MVP-a NBA lige, imate, eto, sad se futbaleri klasirali. Dobro, ali gde nam je košarka, gde nam je odbojka? Pa dobro, naravno. Gde nam je rukomet? Bilo je loših, nažalost, eto, olimpijske igre za mene, recimo, nisu olimpijske igre bez košarkaša. Dobro, i odbojkaša, ja se izvinjam. To jeste bio jedan gorak, ovako, gorak ukus, ali kažem... mahom, mislim da je generalno jako, jako uspešna godina, da je pozitivna godina bila i eto, na kraju su fudbaleri možda stavili šlag na tortu, što se kaže, tim plasmanom i učinili da jedva čekamo ono što će se desiti naredne godine. Bilo je nekoliko spektakularnih povrataka u srpski sport, između ostalog i Piksijev i Željka Obradović je sada Svetislava Pešića, tako da generalno je jedna jako, jako zanimljiva godina, nažalost i tužna, mnogi su nas i napustili. Jeste, jeste.
zaista mnogo ljudi otišlo u prethodnom periodu. Verujem da je mnogo njih izgubilo i bliske ljude, mnogo ljudi iz sveta sporta, mnogo poznatih iz sveta umetnosti. Tako da ostali smo bez jednog Luda Ivkovića, velikog, naš žiri je osiromašen strašno, jer prvi dobitnik priznanja sportista godine, Dragan Pantelić, on je 79. dobio prvu nagradu za sportistu godine Niša, takođe nedavno preminuo, i mene lično, recimo, taj gubitak ovako poprilično teško pao. Eto, probat ćemo da se i na toj našoj manifestaciji, onako kako to dolikuje, tom trenutku prisetimo i tih ljudi. Dobro. Koliko je zapravo Pixi zaslužen za... Šta mislite o svoje? Ali jeste zaslužen za uspeh reprezentacije? Ja sam toliko bila sumnjičava, moram da priznam. Onako amatirski. Inače sam bila ljuta na fudbalera i nisam ni želala da gledam. Bila sam ubeđena da nema ništa toga i da nećemo otići baš ovako direktno u Katar. I koliko sad to ima veze sa Pixijem, koliko nema? Pa mislim da je dovoljno reći da mi 33 godine nismo ostvarili pobedu ovog ranga u kvalifikacijama. Dakle, 33 godine nismo pobedili rivala iz prvog šešira, nosioca grupe u kvalifikacijama. Poslednji put se to desilo kad je Pix igrao i postigao gol odluke u istu finišu utakmice, tako da protiv Francuske, 88. Tako da evo sada se to ponovo desilo posle toliko dugo vremena. I znate šta, ako imate da je pre samo godinu dana Srbija na svom terenu propustila zicer protiv Škotske da ne ode na evropsku prvenstvo, na kome učestvuju 24 evropske reprezentacije, polovina kontinenta. A sa sličnom, je li tako? A sad, pa isti sastav. Sa sličnim sastavom, tako je. A sada ide na svetsko, među sada samo 10, ostaju još 3 prazna mesta. Tako da, mislim, od evropskih reprezentacija. Dobro, razumem. Tako da, mislim da ti je, eto, odgovor se sam dao. Jel nam rastu sad ambicije? Kristina, jel rastu ambicije? Sigurno rastu ambicije. Vi to drugačije gledate. Ja ne mogu tako ko vi. Vi ste vrlo, onako, to gledate realno. Ja navijački skroz. Jel nam rastu? Evo, meni recimo rastu. Pa kada pogledate ceo ciklus kvalifikacija kako je igrala naša reprezentacija, ako izuzmemo par utakmica, onda je to dobro. A ono što sam ja mogla da čujem iz ljudi koji su bliski reprezentaciji, jeste da je to neka potpuno drugačija energija od kada je Pixi preuzeo reprezentaciju, i kažu da to ne može da se uporedi sa nekom energijom koja je vladala do skoro. Ne znam, ja lično volim onu reprezentaciju koja se plasirala na svetsko prvenstvo i koja je predvodio Radomir Antić, i eto, ja sam tada verovala u naš tim, pa evo, ponovo sada. Aha, dobro, vidiš ti to tako. Bolje da se spustimo na zemlju. Mi smo majstori da sami sebe propustimo. Pa da, volimo mi tako. U principu, svi znaju da svetsko prvenstvo u Kataru kasnije nego inače, dakle, igraće su zimu u ovom periodu godine, novembra, decembra, uvek je leti. Tako da nikad duži period od samog plasmana do takmičenja nije bio kao što je sada godinu dana. Mnogo je to vremena ako krenemo sada da ih proglašavamo svetske šampione. Ja sam htela da kažem uprava tri, nisam baš htela da šampiona da dođe. Ali dobro, i sad... Kažeš mi, čuo si se sa Pixijem? Da, da, da. I kako je kad se čuješ sa njim? Onako, saradljiv je? Ma da, on voli, mislim, on je uvek to isticao i da voli Niš, i mi smo nedavno iskoristili njegov dolazak ovde, odmah posle uspeha u Lisabonu, da napravimo inicijalni kontakt vezano za našu manifestaciju. On je tada već izrazio želju da dođe, rekao je da se on je trenutno van Srbije, van Evrope trenutno, ali da se vraća nekoliko dana pre toga i da će uvrstiti to u svoj raspored. Naravno, mi u tom momentu nismo mogli da mu najavimo nagradu, jer je žiri tek pre dva dana odlučivao, ali smo negde imali u glavi kako će to da se završi. Sada kada se to i realizovalo, kada su mediji svi nacionalni i boga mi vrlo pompezno to objavili, eto, jednostavno potvrdio svoj dolazak, i kažem, ne samo on, nego mene raduje još nekoliko ovako trofejnih i selektora i trenera i igrača. Ajde, neka pola njih dođe koje imamo u vidu, a mislim da će doći. Bit će to jedno lepo sportsko druženje. Eto, kažem, ponovo na kontrast u vrlo teškim danima i trenucima niškog sporta, ali što je do nas, mi ćemo poslati poruku kakva treba da, šta sport znači za običnog čoveka. Pa evo, sad pričamo o fudbalu, koliko nam znači, mi pričali koliko se radovali ljudi posle Lisabona i zaboravaju neke svoje lične probleme, ili naprotiv, kada je poraz, oni tuguju zajedno sa tim sportistima, ali to je nešto što je bitno za mentalno zdravlje svakog čoveka, za mentalno zdravlje nacije.
Tako da ja mislim da... Ja mislim da je najzdravije nešto što imamo zapravo. Ja mislim da ne bi škodilo da mi u Nišu imamo neki klub s kojim ćemo tako saživeti i sa kojim ćemo se radovati i tugovati, a nažalost mislim da ga jedno vreme nećemo imati. Ja, dobro. Kristina, 10 godina već sportsko novinarstvo. Na što si onako najponosnije? Ponosna sam na celokupan rad, zato što ja mislim da je veoma bitno da bilo čime da se bavite, da je važno da možete da legnete, da se probudite mirno i to je ono. Ponosna sam na sve, imala sam priliku da ispratim nekoliko velikih takmičenja, pratimo tu naše niške klubove i kažem, ponosna sam na celokupan svoj rad do sada. Ne bih ništa izdvojila, kažem, najbitnije da imate čist obraz i da na kraju dana možete i da mirno zaspite i da se probudite i da sutradan eto dobijete priznanje od kolega i kada znate ko su sve bili dobitnici tih priznanja, evo Dule je jedan od dobitnika, čovjek koji je pratio olimpijske igre i koji ima stvarno bogatu tu novinarsku karijeru, mislim da je to velika čast i kažem odgovornost da nastavim da radim još bolje. Dule, ovo je koja godina kako imamo? 43. izbor, da. 79. je bio prvi svaki godine. Čak i prošle, u onim najtežim pandemijskim okolnostima, mi smo u formi jedne televizijske emisije odradili to sa najmanjim mogućim brojem ljudi na jednom zatvorenom prostoru, ali smo uspeli da sačuvamo tradiciju, tako da ja sam ponosan, Kristina malo pre reče, nemamo razloga da budemo nešto preskromni. Mi smo zaista napravili brend od toga i evo sada kada zovemo te ljude o kojima govorimo, oni znaju čemu se radi, oni vrlo rado dolaze u Niš i to je čak, mi smo imali gosti i van Srbije, iz regiona, koji su oduševljeni na način na koji mi to radimo i mislim da zaista u Srbiji ne postoji dodela sličnog tipa, ni po tradiciji, ni po brojnosti gostiju, ni po svečanosti tog proglašenja. A čini mi se da ne postoji ni sekcija sportskih novinara ili nešto na tom fazonu. Vi jako dobro radite i jako ste nekako kompaktni, jel da? Pa jesmo, mislim, u principu... To je nešto kao normalno, šta? Pa dobro, ja znam... Kažem, ponosan sam na način na koji mi to sarađujemo, u jednom esnafu koji nije lišen sujete, to ti isto dobro znaš i mi to zajedničkim snagama uspevamo. Kažem, mislim, ovaj sportski bal, izbor sportske je centralna naša aktivnost, ali mi smo aktivni tokom cele godine, mi se sastajemo kada je nekom kod kolega potrebna pomoć. I podržavate se jako, tako je. I pokrećemo razne inicijative, tako da... Nadam se da, pošto sam ja predsednik, malo je glupo da ja o tome pričam, nadam se da to dobro funkcioniše. Ili sam u pravu? Je li nešto predsednik rekao što nije tako? Pa ja mislim da je bio preskroman, zato što, ne, stvarno kolegi i sekciji, kolega koji se nalaze u tom upravnom odboru, oni, mi se sastajemo, oni rade dosta toga, ja znam koliko Dule napora ulaže da sve to bude kako treba i kažem, trude se na sve načine da to bude ovako kako jeste, zato je i to brand Niš. Mi možemo da kažemo da imamo neke različite manifestacije, Dule spomenuo goste iz, mislim, Olimpijski komitet Severne Makedonije, ljudi su bili ovde, sve pohvale su stigle i ta prošlogodišnja emisija, ako je bila u toj formi dodela, mislim da je to bilo jako lepo i bitno je da je ta tradicija nastavljena negde od 2013. 14. godine. Ja kažem, svake godine se traži karta više i svi žele da prisustvuju tamo kako sami sportisti koji su tu u Nišu i kada dođe neki novi sportista, on kaže šta je to sportski bal i koga okuplja i svi oni žele da dođu i da vide to, ali kažem, ljudi iz sekcije, pre svega iz upravnog odbora, dosta ulažu napora da bi sve to bilo kako treba. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Ja vam želim da i nadalje tako dobro radite i da se vidimo tamo negde kada već možete da kažete i ko će da dođe i ko su, u stvari nećemo čuti nagrađene do 22. ili tako? Da, dan ranije mi proglašavamo po troje koji su ušli na konkurenciju svakoj od kategorija, tek na samoj manifestaciji, ali evo vrlo rado ćemo se odazvati tvom pozivu i tada da se vidimo i da prokomentarišemo kako je to bilo. Hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Kristina Krstić, sportski novinar godine grada Niša i Dušan Jocić, predsednik sekcije sportskih novinara Niša, moji gosti bili. Idemo ponovo na reklame.